Evo, u ruci držim novi EP novosadskog benda Praj, koji se zove From Morph, a sa nam su i gosti Gruvanja, Bane i Zoli, članovi benda Praj. Ćao, momci. Ćao, ćao. E sad, ja nemam vremena da otvaram ovo komplikovano izdanje vašeg EP-a, ali recite mi nešto više, kada ste snimali pesme, koliko pesma se nalazi i kako ide promocija? Pet stvari se nalazi na EP-u, snimljen je pre 6 meseci, recimo. Tako smo sam. Ovo je totalna kućna produkcija. Jednostavno, takve su vremena i znaš i sam kako to ide. Da li je to lakše za bend danas? To ti je Marce dve oštrice, znaš. Premalo vremena imamo da ulazimo u tu temu, tako da na kraju je još ispalo okej. Kako smo se nadali, dobro smo se uzeli i eto, dobro je. Sve što smo odštampali smo uspeli da prodamo. Moramo sad novu garnituru da odradimo jer baš onako... Koji je tiraž bio prvo? Potražnje. 100 komada je otišlo posle, ja razum, par meseci. Pa posle 2-3 meseci. Dosta svirke imali i na svirkama to ovde. Da, Zoli, reci mi, koliko ste bili aktivni? Pa sad, kad smo snimili taj EP i gledamo da sviramo što više. I jedno vreme, jedno 3-4 meseca smo imali skoro po 2 svirke nedeljno. Sad malo manje se spremamo album, polako spremamo nove pesme. Čak smo imali i taj problem preko leta, jer smo planirali preko leta, znaš, ono kad utihne sezona klubske svirke, da ne sviramo uopšte, nego da se skoncentrišamo samo na nove stvari. I nije nam to uspjelo, zato što dosta festivala nas je zvalo i nekako smo zapostavili te nove stvari. Ali evo, sad isto planiramo u narednih par meseci. Odradili smo 2 nove u prethodnih mesec dana i planiramo još toliko u narednih mesec, pa vidjet ćemo kako to bude išlo. E sad, pošto su pesme materijale na engleskom jeziku, da li ima planova, te pitam Zoli, da li ima planova da svirate van Srbije? Da li ste svirali van Srbije? Nismo, ali se trudimo da zakažemo neke svirke. To čim snimimo album, ja mislim da ćemo imati mnogo veće šanse da sviramo u inostranstvu. Prvo ćemo oko Srbije, sviramo Mađarska, Bosna, Rumunija, Bugarska i tako dalje, pa ćemo vidjeti kako bude išlo. A prvo trebalo, mislim. Imate i novi spot, je li tako? Naravno. Recite mi nešto više o spotu. Za koju pesmu i kada ste radili spot? Ja. Pa spot je odrađen pre recimo mesec dana. Zapravo, ideja prva je bila da ne bude takav spot. E sad, uvek kad imaš neku ideju, znaš da nikad to ne ispadne kao što si ti očekivao. Uvek bude 20% nečega što si mislio da će biti. I onda smo na kraju, ideja je bila da spot bude animiran, da se mi ne pojavljujemo u spotu. I na kraju se to nešto malo izjelovilo, još uvijek nije gotovo, planiramo i dalje to da odradimo. Ali eto, pošto promocija nekako mora da se odradi, a spot je tu vrlo bitan, onda smo odlučili da ipak napravimo spot montiranjem kadrova sa svirke. A spot za pesmu? Za pesmu i Circus. Ovo su bili gosti iz benda Praj, a mi gledamo njihov spot za pesmu 8 Circles.